koga? Za Radnički! Sad se rasporedimo, kako sam rekao, jedni markeri idu levo, crveni idu Crveni! Kolega, moj moćnik je stigao, naš najbolji gost i najveći prijatelj fudbala. Evo, održat će vam jednu utakmicu će voditi on, bit će moj pomoćnik i drago nam je što smo dobili novog trenera koji će voditi školu fudbala, koji će da odradi onaj posao što je Čekalici je radio 55 godina. Znači, borit ćemo se, sad se zagledamo, Lici, zagledajte se, idemo iza gola. Gociću, idemo iza gola, vodi ekipu iza gola, igramo utakmicu, znači borit ćemo se do posljednje kapi krvi, ne damo lopta da ide u aut. Idemo na pas igru i slušat ćete od svog pomoćnika koji će vam reći to što je igra. I da se borite za svaki deo terena. I mom gostu želim dobrodošlicu i hvala mom velikom prijatelju i mom treneru. Evo, primite mene. Nadam se da će ova škola da žive da začemo. Hvala. Došlo. Jovane, sve to. To ti je sve spremno, ti sad izađeš i staneš među njih, zagrevaš se, oni tebe snimaju, a ja izlazim. Ja ću da budem kao pored druge ekipe, da ti pripremam, a ti ćeš onda da radiš. Kažeš im, zagrejte se, igraš, ti igraš polu desno, ti polu levo, pošto igra se 5+1. 5+1, dobro, I to ti je, znaš, nećeš imati neko opterećenje, deca su borbena, požrtvovana, slušat ćete. Nemoj da ga učiš mnogo, nemoj da ga mnogo učiš, neko on malo... Ne, od danas je on moj pomoćnik, on će da radi fudbalski, pa iako negde pogrešiš, ja ću te ispraviti, neću vikati, pitaće šefe, Milan, kao Milan Marko, nije dobro odigrao ili Steva. Znaš, Kostiću slušaj. Pa da vidimo danas šta će da bude. Ja njega ovako snimam na YouTube. Kad on deci govori, ja ovako sam blizu njega, pa ću malo tako i tebe da uradim, znaš. Dobro. Nemoj da se plašiš kamere. Evo naš gost. Trema nema, što kaže Limeni. Nećemo smetati, ova sljedeća ekipa se zagreba. Ajmo mi na zagrebanje. Evo, to je snimanje faceta za treći krug. Ako ti nešto zatreba, ti kažeš slaviš, oni kažu ti da slaviša, treba mi ovo, treba nam voda. Jovan ih uči kako će, šta će. Mi se polako davljamo, pa ćemo se kasnije vidjeti ponovo.